Vau! Mi smo tamo gdje se nastala godišnja doba. Tako je. Magično biće koje ih stvara je pobeglo i potrebna mi je vaša pomoć da ga pronađem. Ako ne, nastaće klimatski haos. Morate ući kroz drvo godišnjih doba kroz koje je pobeglo. Nemojte ništa da brinete, vratit ćemo ga. Ej! Joj! Žao mi je, Misifu. Ovdje je jako vruće. Hajde da pronađemo letnju kartu i odemo odavde što pre. Ne, hoću vodu. Vidi, Misifu. O, voda! Vidi, tati! Kako sladak škorpion, divan! Super sladak je! Beži, Misifu, beži! Tati, on kontroliše letnju kartu. Ti mu odvrati pažnju, a ja ću uzeti kartu. Joj, šta da radim da mu skrenem pažnju? Znam! Da! Da! Ui! Ha! Tango! Woohoo! Wow! Nazdravlje! Hvala! Ispljuni, Misifua! Ne. Onda ću ga sama izvući. Ovo je alarm. Hvala. Tražila sam ovo. Misifu! Hvala, tati. Vidiš da ima. Wow! Gde smo mi? Sada je zima. Tati, izvadi štapić, smrzavam se, da. Idemo u jesen. Šta se dešava? Ovo nije jesen. Tati, voda je previše hladna. Vidi, Misifu, to je magično biće godišnjih doba. I on ima poslednju kartu. Karta jeseni, uhvatimo ga. Ja sam iscrpljen. Nemoguće ga je uhvatiti. Imam ideju. Ništa nije nemoguće. Ha, imamo te! Ali zašto se smeješ?
jer sam se jako dobro zabavio sa vama. Wow! Ali sad je vreme da se vratimo kući. Wow! Wow! Uradili ste odličan posao. Hvala vam što ste ga vratili. Magična trka. Dobrodošli u magičnu trku. Jako sam uzbuđen, Misifu, uskoro će sve početi. A ovo je pravi veliki mađioničar, u stvari. Učesnici su već postavljeni na startnu liniju. Ljudi, učesnici već žele da se takmiče. Pobedit ću te, bako. To ćemo da vidimo. Veliki mađioničaru, možeš li nam reći nešto o trci, molim te? Vidite, postoje 4 vrata koji će vas odvesti na druga mesta, a tu ćete morati da koristite svoje štapiće. I super je interesantno, jer nećemo znati šta stoji iza svakih vrata. Tako sam nervozan. 3, 2, 1, krećemo! Narode, ja ću da vas obaveštavam. Prva je sada Lili. Pomno je prati baka. Treće mesto je Tati. A iza Tati odmah je magično biće. Izgleda da će Lili prva da izabere vrata. Tako je, Misifu. Šta li će sada izabrati? Lili stiže prva, narode, i radi to punom brzinom. Ona sada gleda u vrata. Koja li će izabrati? Biram broj 2. Broj 2, narode, izabrala je broj 2. I pažljiv sam prema dolasku bake. Izgleda da baka ne usporava. 1. Vrata broj 1. Izgleda da je Lili u zemlji noći veštica. O ne, mislim da se bundeve pomeraju. Aha. Divlje bundeve, moram da pobedim u trci. Vreme je da iskoristim svoju magiju. Da. Truski pa truski, pusti moj auto da leti i beži. Ne, pogrešila sam čaroaliju. Uspelo je! Nećeš me zaustaviti. Hej! To je moj auto! Sada ćeš da vidiš. Mojim štapićem ćeš da mi ga vratiš. O ne! Zaboravila sam ga kod kuće. O ne, baka je u nevolji. O ne! Ali veliki mađioničare, gde će? Spasim svoju voljenu. Vidim, izabrala sam vrata pevajućih pečuraka. Ići ću vrlo pažljivo da ih ne probudim. Još malo stižem. Au! Moj mali prst, to me boli. Tres, tras, ove pečurke će zaspati. Zamalo da me uhvate. O ne, tati ima pečurku u automobilu. Ja ću pobediti. Ne, ja ću pobediti, vidjet ćeš. Moj auto će biti nepokretan. Stvarno? Pa tvoj će biti krompir.
Šta to vide moje oči? Hajde, veliki mađioničaru, trči, brzo pobedit ćemo. Hija, ja! Lili, još uvek možemo da pobedimo ako udružimo snage. Hej, ja, hajde. Trči, veliki mađioničare. Mi ćemo pobediti. Hej, jej, pobedili smo, tati. Loš plan. Kako ćemo da izađemo odavde? U pomoć, želim da izađem. Tiho, zeleni, smislit ćemo neki plan za bekstvo. Joj, boli me. Da vidimo, kakav je bio plan. Mistifu, uzmi magično uš koje se nalazi u tegli u radionici gospodina Morninga. Tako je, vaške. Ali gde su one? Da li ste čuli ovo? Aha, pronašao sam vas. Tišina. Opustite se, došla sam da vas spasim. Stvarno? Sjajno. Došla sam po magične vaše da ih premestim u magični svet. Tamo će ih čuvati vrhovni mag. Mogu li da ih dobijem? Naravno, doneću ti ih odmah, tati. Tati! Šta je bilo, gospodine Morning? Moje čarobne vaši! One su nestale! Šta? Ja ću sada da vladam svetom. Ali kako planiraš to da uradiš? Zar svaki put moram da ti objašnjavam, Mistifu? Uz pomoć naših malih saveznika. I još uvek ne razumem, Pati. Pa vidiš, bacit ćemo magične vaši na tati i njene drugare, tako će oni početi da osjećaju neki svrab. Šta to radiš? Mislim da me grizu vaši. Ali ne možeš da ih imaš. Imamo zaštitni štit koji su ove igle koje nosimo ovde. Evo, pogledaj ovde. Uglavnom, kao što sam već rekla, oni neće moći da prestanu da se češu i onda ću moći da uzmem tatin štapić i tako ću dominirati celim svetom. I to je njihov plan, vidim. Moramo odmah da ih zaustavimo. Tati, vratio sam se. Magična vaš. Polako, Misifu, to je moja prijateljica Rosita, došla je da pomogne. Vaške, formacija. Idemo po tati i njene prijatelje. Vau, kakvo iznenađenje. Spremi se da se češeš non stop, Misifu. Nećeš pobediti. To ćemo još da vidimo. Vaške, hvatajte ih. Stres, tris, tras. Zaštitne štitove će imati tati i Misifu sad. Pati beži. U pomoć. Pomozi nam, tati. Molim vas. Sve je okej. Stres, tris, tras. Vaši će u teglu otići sad. Sada će štapić da bude moj. Pomoć!
A sada, hajde da ove mališane odvedemo u magični svet. Vratit ćemo se. Avanture u džungli. Dobrodošli u avanturu u džungli! Da. Avantura stvorena da se zabavite. Jupi! Šta moramo da uradimo? Morate da pronađete blago koje je skriveno negde u ovoj džungli. Ali budite svesni, na putu ćete naići na opasne tarantule i gladne zmije. Hajde da idemo kući. Držite se, narode! Imate 3 džokera. Čarobni štapić, kolibu i misterioznog šaljivdžiju. Samo što ne znamo šta je ni čemu služi. Imaćete i pomoć vodiča. On će vam pokazati kartu kada god vam zatreba. Kostur! Jedna važna stvar, džoker pomoći se mogu koristiti samo jedan put. Prihvatam avanturu u džungli! Ura! Ok, devojke, vrijeme je da započnemo avanturu. Da, ali kako ćemo znati kuda da idemo? Vrlo lako, mala sestrice. Sve što treba da uradimo je da pozovemo Kosti. Zovemo ga na 3, u redu? 1, 2, 3. Kosti! Evo me, donosim vam kartu. Morate ići ovim putem. Hvala ti mnogo, Kosti! Hajde, društvo, nema vremena za gubljenje. I sada, šta da radimo? Vrijeme je da koristimo Joker znak. Koristila bih štapić. Misteriozni šaljivdžija. Ok, hajde da upotrebimo misterioznog šaljivdžiju. Ne! Hajde, narode, skoro ste stigli. Ovdje imate mapu da znate kojim putem morate da idete. Pogledajte, mislim da treba da idemo tamo. To je voda. Hajde, društvo, možemo mi ovo. Hajde. Razumeli smo. Živeli, živeli! O, lepi krokodil, nemoj me pojesti. Štapić. Tres, tras. Moja mala sestra će biti bezbedna, a krokodil će biti dobar. Hvala ti mnogo. Stigli smo do kraja avanture. Ovdje nema blaga, uopšte. Možda je samo sakriveno. Pogledajte ovo. Zdravo, narode! Zdravo, veliki čarobnjače. Evo ga blago! Super, kanđa. Čestitamo! Uspeli ste! Ura!
Te je Blago? Blago su naši prijatelji. Imati prijatelje koji su ovako sjajni i prave ti avanture da bi se zabavio je pravo blago. Prijateljstvo je najveće blago.